Zbog aktuelne svetske epidemije koronavirusa došli smo u situaciju da se dečije zdravlje ozbiljno dovodi u pitanje tako što se obustavilo vakcinisanje protiv malih boginja i dečije paralize. Zbog toga su Svetska zdravstvena organizacija i UNICEF apelovali da se hitno obezbede sredstva potrebna za dalje sprovođenje ovog procesa. Pa mislim da je to bez veze. Mislim, vakcinacija, ono što je bilo ranije, to treba i da se nastavi. Pa nije trebalo da se prekine. Pa to je jedino za mene drugo. Ne razumem, mislim, razumem ovo sve, ali ne razumem takve stvari. Bez obzira da li je korona, grip ili već šta, ne, ne treba obustavljati. Ako je po zakonu, ono treba to da ispoštuju. Ipak svi smo mi nekad vakcinisani. Vakcine jačaju sposobnost odbrane od raznih bolesti kod dece i zbog toga je vrlo bitno da oni prođu kroz takozvani proces imunizacije. Ona predstavlja najefikasniju i najjeftiniju meru sprečavanja od zaraznih bolesti, a upravo to je COVID-19 onemogućio, što je mnoge razbesnelo. Vakcinacija počinje odmah po rođenju. To su BCG vakcine, to je protiv tuberkuloze i protiv hepatitisa B, i ide skroz do 14. godine života dece ili ti u 7. razredu osnovne škole, gde se primaju poslednje vakcine prema trenutnom kalendaru vakcinacije protiv difterije, tetanusa i protiv dečije paralize. Postoje naravno i zakonska regulativa da je vakcinacija obavezna. Vakcinacija je u najboljem interesu naše dece i zato je obavezni deo preventivne zaštite. Sačuvajmo naše najmlađe od opasnih bolesti jer je u ovo teško vreme zdravlje najvažnije.